Ništa, evo da vas pozdravim i što ste ipak našli vremena da dođete na ovu konferenciju za medije. Ja zapravo nastavnu praksu koju sam i lično i mi kolege iz poslaničkog kluba upražnjavali i u prethodnom periodu, a to je aktivno učešće u instituciji postavljanja poslaničkih pitanja, tako da ja sam tu da odgovorim na poslanička pitanja, odnosno da postavim poslanička pitanja i odgovorim na vaša neka pitanja ukoliko ih bude. Naravno da situacija nije normalna, naravno da su pomalo komični pokušaji vladajuće većine da predstavi kako je sve u redu u parlamentu i kao što reče jedan kolega iz vladajuće koalicije juče ovde, kaže, evo sad se vidi kako parlament dobro radi, kako super radi kad nema opozicije da smeta u sali. E pa plašim se da će, ako se takav, nastavi sa takvim stavom i takav stav prevlada, kao što ja verujem da jeste dominantan u redovima vlasti i vladajuće koalicije, da će onda dugo im, ili barem neograničeno i neodređeno dugo tako funkcionisati sjajno parlament, pošto u takvim uslovima opozicija, bez obzira na sve razlike koje postoje među nama i uopšte ih ne treba prikrivati, niti minimalizovati, naravno, ni potencirati, dakle, u sve razlike koje postoje među poslanicima i među opozicionim opcijama, u takvoj šaradi u kojoj se pretvorio i simulaciji demokratije u kojoj se pretvorila Skupština Srbije, mi ne želimo učestvovati. E sad, forme tog neučestvovanja i forme te demonstracije i protesta zbog takve prakse su različite i individualne i od poslaničke grupe do poslaničke grupe, na kraju krajeva i od poslanika do poslanika. U tom smislu ja, kažem, nisam ni potpisnik onog dokumenta i nisam se obavezao pismeno da neću učestvovati u radu Skupštine, učestvujem ja i sve druge kolege iz opozicije, ali ne učestvujem u sali, ja čak kažem ni to ne isključujem, da se u nekom trenutku pojavim ukoliko bude neka važna tačka dnevnog reda ili ukoliko, da ne govorimo o Kosovu ili promeni Ustava, ili pak ukoliko nađem shodno da u onom plenumu odgovorim na neke od bezbrojnih prozivki, kleveta i napada kojima sam ja lično ili opozicija izloženi. Dakle, prosto mislim da ta vrsta obavezivanja, osim što dobro zvuči marketinški, nije konstruktivna. Dakle, da, mi smatramo da je parlament izgubio legitimitet načinom na koji skupštinska većina i rukovodstvo skupštine vodi skupštinu. Da samo podsjetim na par najdrastičnijih primera, to su već oni famozni amandmani, dakle, fantomski amandmani koji se podnose da bi se zapravo besmislila rasprava u pojedinostima, odnosno o amandmanima opozicije. Preko glasanja zvonce do šikane koji su opozicijni poslanici neprekidno, permanentno u sali izloženi. Naravno, ima i čitav niz drugih stvari koje se uklapaju u tu sliku. Dakle, u tom smislu ja se, kao i sve kolege, slažem iz opozicije da parlament u tom obliku ne može da funkcioniše, da predstavlja ruglo i da ne vrši svoju funkciju koju bi trebao da vrši, a da ne govorimo o tome da nije nikakva slika ili neki hram demokratije i parlamentarizma što bi Skupština trebala da bude. U sve razlike i naravno i polemike među nama. Šta hoću da kažem? Moguće su različite forme protesta protiv takvog stanja. Ja nisam stavio ruku u vatru da se neću pojaviti i u plenumu, kažem, kada bude nešto ovo što smatram da treba se prokomentariše, ali apsolutno su, rekao bih, skandalozni i jako loši nagoveštaji koje smo čuli ovih dana od strane predstavnika vladajuće većine, kako sve one, već onaj arsenal i salve optužbi koje smo čuli o nekim trutovima, neradnicima koji ne rade svoj posao, koji hoće leba bez motike, koji hoće da samo privilegija, neće obaveze. Ako neko misli da je vršenje posla poslanika narodnog, to da pritisne zvonce, kada mu, odnosno dugme za glasanje kada mu zvonce zazvoni, ili da čita one slobodne sastave u vidu amandmana koji podnose poslanici vladajuće većine, da je to, dakle, posao poslanika, a da nije, recimo, ovo što
ja ili druge kolege radimo ovde u holu ili u skupštini i u našim poslaničkim klubovima, onda se grdno vara. I da ne govorimo, i da završim sa time, da ne govorimo o tome da je to legitimna forma, bojkot je legitimna forma parlamentarne borbe, praktikovana i kroz istoriju parlamentarizma i u našem okruženju i u ovoj zemlji i, kao što rekao, i u Makedoniji, Crnoj Gori, Albaniji. Opozicija je ređe ili češće na ovaj način protestovala protiv nečega što je smatrala neprihvatljivim u državi i u skupštini. Nekada sa većim, nekada sa manjim uspehom. Naravno, takva praksa ima rizike, nosi rizike i za one koji za tom formom protesta posežu. Ali ono što hoću da kažem je da uđe u zapisnik, nema nikakve sumnje da skupština u ovom obliku, na ovaj način kako je funkcionisala, ne vrši svoju funkciju i sad je samo pitanje kako ćemo mi na to reagovati. I ja mislim, ali sad to govorim svoje ime, ali mislim da verujem da ima kolega, da se u tom, ako se nastavi s ovakvom praksom, šta god bilo, opozicija u radu skupštine neće učestvovati u ovom radu u plenumu. Druge forme su moguće. Jedna od tih drugih formi jeste institucija poslaničkih pitanja, koja je praktično jedina živela, koliko toliko funkcionisala i u prethodne 2,5 godine. I ja sam lično, kao što vratno znate, često koristio tu formu i moram priznati, to su retki trenuci, ako izuzmemo one posete stranih državnika, ova poslanička pitanja su bili retki trenuci kada je skupština koliko toliko ličila na skupštinu. Mi smo nešto pitali, bolje, pametnije ili gluplje, vlada je nešto odgovarala, ministri su nešto odgovarali, nekada konstruktivnije i iscrpnije, nekada samo forme radi. Ali kažem, makar je u tom jednom segmentu skupština ličila na ono što jeste i što treba da bude. U tom smislu bih ja nastavio, bez obzira što smo u holu, a ne u sali, sam postavio par pitanja, ne previše, nameravam i narednim prilikama da postavljam ta pitanja. Postavio nekoliko pitanja predstavnicima vlasti, postavit ću ih i formalno, ne samo ovde preko medija, uputit ćemo i preko skupštinske službe, znači što je legitimna forma, pitanje nije samo ono što bude, što je izgovoreno tamo u sali, nego i ono što se stigne i uputi na adresu određenog organa vlasti i vlade. Dakle, moje prvo pitanje ide na adresu Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno ministra Nebojše Stefanovića, i tiče se ove nesreće, saobraćajne nesreće kod Doljevca, naplatnoj rampi kod Doljevca i očiglednog pokušaja skrivanja ili minimalizovanja čitavog incidenta ili čitavog događaja, incidenta koji je imao tragičan ishod, gde je jedna osoba izgubila život, a druga teško povređena. Postoji svojevrsna zavera ćutanja u vezi sa tim incidentom, zbog toga što je u njemu učestvovao, a vrlo moguće je bio i akter, samo ne znam u kojoj formi je bio akter, i direktor, što je dužnosti direktora puteva Srbije, odnosno koridora, gospodin Zoran Babić. On je povređen u toj nesreći, ali sve okolo i u vezi sa tim je obavijeno velom misterije koje ne bi smelo biti. Dakle, ovde ne govorimo o tabloidnom interesovanju i ponekad lešinarenju koje, kažem, naši mediji kada praktikuju kada je reč o ovim stvarima, već o legitimnom interesovanju javnosti za incident u kojem je učestvovao visoki funkcionar vladajuće stranke i ove vlasti. Ja neću da spekulišem sa tim šta se dogodilo, da li je on vozio ili je neko drugi vozio i ko je sve tu, na koji način uplete. Ali elementarnu informaciju očekujem od ministarstva, odnosno od policije. Ako neće javnost zbog interesa istrage, kako se to kaže, onda postoji mogućnost da se poslanicima, odnosno poslaniku, dostavi, kao što se i čini, pismeni odgovor na to pitanje. Kojom brzinom je išao gospodin, odnosno vozilo, odnosno Škoda, u kojem se nalazio gospodin Babić, kako se moglo dogoditi i kako je moguće da je čitava stvar predstavljena kao otprilike, eto, incident, čudno, 50 km brzina, znači, jedno generalno umanjivanje, malte ne, učestvovao u nesreći, tako su objavili mediji, kao da zapravo nije on, odnosno vozilo,
njegovo bilo akter te nesreće. Druga dva vozila su bili tu, samo se našli na naplatnoj rampi. Postoji jedan deo jednog uznemirujućeg snimka gde se vidi kako dva vozila stoje i kako nešto naleće brzinom svemirskog broda otprilike na njih sa tragičnim posledicama. Mi čak ne znamo ni šta je sa drugom osobom, da li je prezdravila, da li je bolje, da li je još u teškom stanju, koja je povređena u toj nesreći. Dakle, to je, kako rekao, pitanje od javnog interesa. To nije sada nešto što je, što se tiče samo, ne znam, neke medijske pažnje ili tabloidnog interesa, već je reč o nečemu što je važno, pogotovo kada se uporedi sa jednim drugim incidentom u kojem učestvovao potpredsjednik našeg doma, odnosno ove skupštine, gospodin Milićević, koji je, kako čujem, evo sada izašao iz bolnice i oporavlja se, Bogu hvala. I takođe javnost ništa nije saznala detaljnije o tom slučaju. Mene zanima, takođe, a policija bi sada da zna, kojom brzinom se kretilo vozilo gospodina Milićevića kada je te nesreće došlo, u kojoj srećom niko nije stradao, mada su oni, njegov vozač, imali vrlo teške povrede, kažem, koje srećom nisu tragično završile. Dakle, tu informaciju očekujem od gospodina Stefanovića, pogotovo što on ili njegovi saradnici i službenici vrlo često izlaze u javnost sa mnogo besmislenijim, pikantnijim i nepotrebnijim informacijama kada se procenja su od interesa vlasti i za vladajuću stranku. Ovo je nešto što je, kažem, od zajedničkog, od opšteg interesa i govori o tome kako ljudi na čelnim pozicijama u ovoj zemlji rade svoj posao. S tim u vezi, još jedno pitanje za, nažalost, gospodina Stefanovića i njegovo ministarstvo, a tiče se opet jednog događaja od pre bukvalno par dana, koji je jedne vesti, ako je to vest, malo više liči na poternicu, kako je u medijima, jednim novinama, objavljeno sa sve fotografijama, kako se jedan od čelnika opozicije i jedan ili neki od vođa ovog protesta, građanskog protesta, sastali i razgovaraju ili ručaju sa nekim stranim diplomatama. Naravno, ja verujem da postoje, kako rekao, službe i institucije zadužene da prate sa kim se viđaju strane diplomate u zemlji i to nije nikakva senzacija. Ali ono što je ne senzacija, nego skandal, da u javnost, u medije izađu te fotografije sve sa pretećim i neprimerenim naslovima i komentarima, kako se eto opozicija viđa, jel tako, sa američke, mislim da su bile američke, ali nisam siguran, diplomatama i sve je bio objavljeno i meni, šta je bilo na meniju i šta su ručili jedni ili drugi. To nije samo, kažem, bizaran incident i detalj iz naše tabloidne medijske prakse na koju smo navikli. Potpuno je jasno da ovde nije reč o nekom paparacu, ali kao i sličnim situacijama, nego da je neko očigledno, ali ja želim jasan i zvaničan odgovor od ministra unutrašnjih poslova, neko iz tih službi, iz tih struktura zapravo dostavio te fotografije i tu informaciju u javnost. Neobično je i zabrinjavajuće da takve stvari izlaze, jer to, kažem, to predstavlja svojevrsnu poternicu i očigledan pokušaj difamacije i diskvalifikacije tih ljudi koji su se sreli sa stranim diplomatama, kao da te diplomate svakoga dana, uključujući institucije ove zemlje i ministarstva, najvažnija ministarstva ove zemlje, kao što su odbrana i unutrašnji poslovi, ne sede u tim institucijama, ne viđaju se sa predstavnicima vlade i vlasti i kao da se nisu viđali u ostalom i sa čelnicima Srpske napredne stranke i pre nego što su došli na vlast. To je, kao što rekoh, posao diplomata da se viđaju sa ljudima koje smatraju zanimljivim, kao što je i posao ili jedan deo obaveze ili mogućnosti ljudi iz politike da se viđaju sa novinarima ili sa diplomatama. Ali ovo je malo sindrom balkanskog špijuna i to jeste suština i zabrinjavajuće, a još je više zabrinjavajuće što, dakle, tvrdim ili slutim, verujem, a tražim odgovor od gospodina Stefanovića, tako nešto nije moglo ni da se pojavi, niti objavi, a da ta informacija nije stigla od nadležnih službi
koje jesu nadležne da prate šta se dešava u Srbiji, ali ne i da na taj način učestvuju u kampanji, rekao bih prljavoj kampanji vladajuće stranke. I šta je ono što je dodirna, šta je zajednički imenitelj i dodirna tačka ova dva primera i dva najizgled različita slučaja koje sam pomenuo? Dakle, zataškavanje i pokušaj zataškavanja i skrivanje informacije u vezi s onim što se dogodilo na naplatnoj rampi kod Doljevca i ovoga što je ovog susreta, ručka, ne znam ja šta je bio, nekih ljudi iz vlasti, odnosno iz opozicije, iz protesta sa stranim diplomatama, što je objavljeno i to pompezno i dramatično objavljeno u novinama. Zajednički imenitelj te dve stvari i ta dva primjera jeste zapravo uplitanje, i to ono što brine i zbog čega ja trošim ovde vaše i svoje vreme, ozbiljna sumnja da postoji uplitanje institucija i to osetljivih institucija ove zemlje u dnevno političku borbu i arenu. Dakle, ponovo naglašavam da institucije, i to važne, osetljive bezbednosti institucije, saučestvuju, ne znam koliko, ali da saučestvuju u kampanji vladajuće stranke i da služe ne onome čemu bi trebali puštati u zakon da služe, nego služe borbi protiv opozicije koja se tretira kao neprijatelj. Znači, s jedne strane se zataškavaju legitimne i za javnost relevantne informacije, a sa druge strane se objavljuju ovakve stvari koje, kažem, nisu plod kreativnosti ili stice okolnosti nekog paparaca koji se, ne znam, našao tu, nego jasno ko, kako i dešavalo se to više puta, može da dođe do takvih informacija i takvih snimaka i da ih pušte u javnost. I to je ono što brine. Ne to šta je bio na meniju, ne znam, kog susreta, već kako je moguće da takve stvari na taj način budu objavljivane i kako je moguće da, kao što rekoh, važne institucije, osetljive bezbednosti institucije u tome, čini mi se, se učestvuju. A ja očekujem da gospodin Stefanović kaže, potvrdi ili demantuje. To je najvažnije što sam zapravo imao. Imao sam ja tu još nekoliko pitanja, ali da ne preterao sam, 15 minuta uspeo prolazi, doći će vjerojatno neko sledeći da postavi pitanje. Dakle, to su dva, odnosno tri pitanja na koje očekujem odgovor. Ali, završavam onim čim sam počeo, ali sad u formi pitanja koje postavljam rukovodstvu Skupštine i predsjednici Maji Gojković, odnosno onima koji vode i koji imaju većinu i glavnu reč u ovom parlamentu, a to je jedna vrsta zaista dobronamernog upozorenja. Možda sam to trebao reći na početku, možda sam to trebao odvojiti, ali nije ni bitno. Više puta sam u tom plenumu govorio, ponekad evo smešno, izazivao smeh ili podsmeh, upozoravajući da Skupština ne može da funkcioniše na taj način kako je to vladajuća većina zamislila. Ne zato što mora da funkcioniše onako kako ja ili, ne daj Bože, neko od mojih kolega iz opozicije želimo. Naravno da je glas većine treba da bude dominantan. I ja to ne poričam. Ali nebolje u tome što se ove dve godine ili dve i po godine stvorila praksa i stvorio manir da glas opozicije mora da bude zatomljen, ugušen. Da sme da se čuje samo ono što vlasti, odnosno vladajuće većini, odgovara. I kaže, neko se pita zašto bojkot, zašto sada i tako dalje. Ne, pravo pitanje je zašto tek sada, zašto ranije nismo složnije reagovali, govorim sad o poslanicima opozicije, na tu očigledno neprihvatljivu praksu. Ne neprihvatljivu sa ličnog stanovišta. Ne ponižavajuću sa ličnog stanovišta, mada je ona naravno i takva, traumatična i ponižavajuća. Već neprihvatljivu sa stanovišta funkcionisanja institucija, sa stanovišta demokratske prakse i sa stanovišta onoga što Skupština treba da bude. Ona to nije bila. I ja sam, ponavljam i završavam, upozoravao, molio, apelovao na kolege iz vladajuće većine da to ne rade, da neće sreće biti ako isteraju opoziciju, oni kao da im je to bio glavni cilj. Isteraju opoziciju iz parlamenta, jer nezadovoljstvo, pa i polemika, i sukob, i konflikt, kad se proteraju iz Skupštine, onda se, iako se Skupština ne učini tim mestom konflikta, onda se taj konflikt pre ili kasnije uvek prenosi na ulicu i neka druga mesta gde mu nije mesto i gde može izazove veću štetu nego što je jedna polemika unutar ovog doma.
Znači, time završavam, ponavljajući svoj apel i podsjećajući na svoje upozorenje koje su pobeću ignorisana, zato su delovali kao glas vapijućeg u pustinji, kao je to nešto, Đorđe Vlah nešto, za Noveta, tu priča o tome šta je demokratija i šta je skupština. Pa ono što je bila skupština, realno nije. I nije demokratija. Ja nimalo nisam srećen što je to tako i što sam, nažalost, barem u tom aspektu bio u pravu. Hvala. Ima neko pitanje? Kratko. To je veliko pitanje za kratak odgovor. I ove konferencije su jedna forma protesta. Ja samo, i zato između ostalog, i nisam ovog treba potpišen, ne želim se obavežen samo na to. Dakle, ja mislim da treba koristiti sve moguće forme. Pominjeno je ovde i putovanje po Srbiji, razgovor sa narodom poslanika i tako dalje. Dakle, ja sam poslednji koji potcenjuje značaj te često potcenjivane arene, što je skupštinska sala. I ta priča kako to niko ne gleda i kako to niko ne zanima, ja ne delim to mišljenje nekih mojih kolega. Ja mislim da je to važno. Ali mislim da smo dovoljno demonstrirali i činjenjem i nečinjenjem i slabošću i povremenom aktivnošću tamo, demonstrirali da u tom obliku zaista skupština ne može da funkcioniše. Dakle, ovo je jedan način, to ne sme da se na to svede, ali je, mislim, pokušaj da se pokaže da poslanici opozicije rade svoj posao. Kao što smo juče čuli, ja nisam mogao da ostajem na ovoj konferenciji, za medijima sam bio ovde, dakle, smo čuli konkretne primedbe na neke zakonske predloge od nekih kolega, čuli smo da će neki neformalni amandmani biti podnešeni. Realno, mislim da je bojkot i to da ne podnosimo amandmane. Mi smo podnosili smislene amandmane. Nekada su neke kolege iz opozicije toga odustele. Dakle, ukratko, nema čarobnog štapića. Ne kažem ja će sada ovo napraviti čudo. Ali i ono je postalo besmisleno, ono tamo statiranje u sali i služiti samo kao vreća za udaranje i kroz to neka meta, pa onda eventualno izazoveš neko sažaljenje, računaš neko da će se neko sažaliti kada gleda kako te pljuju i vređaju. Ni to nije način. Dakle, mi smo mogli da se pobijemo tamo ili da budemo neka vrsta žrtvenih jaganjaca ili jaraca, pa da onda računamo da će neko reći, pa čekaj, to nema smisla. Dakle, ja kažem, zato sam i zadržao mogućnost da se pojavim i tamo, da i tamo nešto kažem, ovde, na ulici, u medijima, na tribinama, gdje god. Super. Odlično pitanje. Znam šta pitate. Dakle, jasno mi je. Ali to što ste pitali, što je rekao kolega, ja sam ga citirao takođe na početku, je najbolji dokaz i potvrda da je nažalost, naglašavamo nažalost, neka vrsta bojkota neophodna. Dakle, to što oni nemaju problem sa tim i što kažu baš je super bilo i odlično smo radili. E pa, ja, među nama rečeno, ne mogu da tvrdim, mislim da se malo foliraju. Dakle, sigurno ima među njima koji kažu baš je super. I vratno će sad vama doći neko od kolega ko će da kaže u baš je dobro što ih nema. Pametniji među njima. A nisu svi oni, da ne imenujem ko. Dakle, shvataju, ili barem oni koji vode čitavu priču, shvataju da to nije dobro. I već smo videli, ne znam da li je to neki gest ili slučajnost, već juče nisu podnete one stotine amandmana ovih vladajuće koalicije, ali vidjet ćemo kad počne, ako počne redovno zasedanje u martu, onda ćemo vidjeti da li postoji šansa resetovanja. Ja bih volio da se ta stvar prekine i da mi od marta možda možemo normalno ili relativno normalno da radimo. Ne da budemo braća, ne svi da se volimo i slažemo, nego samo možemo normalno da razmenjujemo argumente. Dakle, to što neki kažu, bar ovde, za ovom govornicom, kako je dobro što nema opozicije, to je, rekao bih, najbolja potvrda da, nažalost, odluka opozicija bojkotuje ispravna. Molim. Hvala.